Fruške gore nalazi se selo koje nosi naziv po mađarskom manastiru Svetog Grgura iz 13. veka. Grgurevci su od Sremske Mitrovice udaljeni svega 17 km, a imaju oko 1300 stanovnika. Kao i u mnogim selima, žene su glavni pokretači svake radne akcije, u cilju lepšeg izgleda sela i boljeg života u njemu. Teška zima i mučno proleće, crna ptica na celom nam sleće. Leti, kruži, besno preti, nadu ću vam ljudi ja uzeti. Nemoj ptico, molim ti se sada, nemoj ptico, još je nada mlada. Zar ti nemaš milosti bar malo, zar ti nije srce zadrhtalo? Nemaš srca, jasno mi je sada. Crna ptico, gde je naša nada? Prokleta si, nek te đavo nosi, njena slava neka ti prkosi. Ime njeno izbrisati nećeš. Crna ptico polomila krila, proleće je, mi smo skupa sada, dok živimo, živeće i nada. Pa eto, udruženje je osnovano 2008. godine, 17. aprila. Za godišnjicu smo sticam okolnosti te godine odredili Ognjenu Mariju kao neki ženski veliki svetac i to nam je nešto palo na pamet i zaista sam srećna zbog toga, specifični smo po tome uvek te godine, nema veze koji to dan spada, te godine proslavimo našu godišnjicu, pozovemo udruženja sa kojima se družimo, mi idemo kod njih i jako veliko prijateljstvo i poštovanje imamo i mogu da kažem slobodno i ugled među udruženjima. Dobili smo za svoj rad mnoga priznanja, velika i lična i individualna i kao udruženje. I prošle godine smo dobili priznanje Kulturno-prosvetne zajednice Srbije za doprinos razvoju lokalne zajednice i razvoju i očuvanju kulture i tradicije u selu. Tako da svake godine bude nešto novo, a već ima 6-7 godina kako smo od Zavoda za ravnopravnost polova dobili jedan mali drveni letnji letnjikovac, i on služi, dečici našoj i stavili smo ga ispred zgrade zabavišta. Pa mislim da 5 godina bilo izašao jedan pokrajinski konkurs, ali samo lokalne zajednice su mogle da konkuriše, tako da sam ja zamolila mesnu zajednicu da uradimo taj projekat. U stvari ja sam ga uradila, ali je zvanično bio od mesne zajednice projekat i tim sredstvima smo uspjeli da uradimo fasadu koja je bila 20 godina sigurno stara, oluke i prozore koji su bili truli, dotrajali i tako da smo to uradili. Onda je grad pomogao pa je uradio kompletnu rekonstrukciju krova. Kad su skinuli crep, onda smo taj crep iskoristili da uradimo ovaj prilaz zabavištu i malo naravno u sredinu oplemenili sa ovim cvetnim aranžmanima, žardinjerama, korpama za smeće, klupama i ovim malim drvenim letnjikovcem koji je vlasništvo udruženja Žena Višnja, pa smo ga tu stavili nešto da deca mogu da se igraju, da se jede malo, da koriste, mada svi ga koriste, pa i mi ćemo na leto kad bude manifestacija uvek ga iskoristimo za tako, kad nam gosti dođu, kad malo tu stavimo kolača, soka, pića i tako. Kako ste došli na ideju da osnujete udruženje? Pa već su postojala mnoga udruženja i tako smo i mi onda kroz priču i kroz neke, verovatno njihove nastupe se to nama dopalo, a iskreno da vam kažem, stvarno mislim da su žene pokretačka snaga svakog sela i evo iz primjera naših prijateljica iz Šašinaca, iz Manđelosa, iz Ležimira, iz Čalme je novije udruženje, oni 2 godine postoji, stvarno smo im pomogli od srca što god smo iz naših iskustava i loših i dobrih da ih upozorimo na neke stvari i zaista vidim da lepo napreduju i da baš mi je drago onako da se vidi ta pokretačka snaga žene u selu. Zašto višnja, a ne trešnja? Pa trešanja sad imamo dosta u selu, a višnje su, ja sam pre 33 godine kad sam sudala, pune ulice višanja su bile, stabala višnje na putu zasađene, tako da to kad dođe, kad cveta, kad sazri, to je bila lepota. Sad nema toliko, mnoge su se osušile, ali još uvek ima dosta i tako smo i šeširića izvukli naziv višnja, bio je predlog i drago mi je što se tako zovemo, zaista redak naziv i uvek je onako zapaženo gdje god da se pojavimo. A čime se trenutno vaše udruženje bavi? Pa bavimo se svim i svačim. U našem statutu piše dosta toga, zato smo to i kad smo radili
statut stavili onako širi pojam, malo postojanja udruženja, jer zaista to i treba. Ne može žena da se bavi samo mešanjem kolača ili ručnim radovima, jeste to lijepo, ali nije poenta samo u tome, to moramo da gledamo malo šta je i za korist našeg sela i za korist udruženja, za neku opštu dobit. Tako da idemo mi na razne izložbe, na sajmove, na manifestacije, stvarno se pojavljujemo svuda i prezentujemo naše selo i kulturu Srema, a u budućnosti ćemo, ja se nadam, biti poznati po proizvodima od višnje, pošto će to biti nešto naše onako specifično, ja se nadam. Kako je biti žena na selu? Teško pitanje. Pa teško je biti žena na selu, pogotovo ako se želi uspjeti u nečemu, u tim svojim ciljevima i planovima, pogotovo teško je biti i domaćica žena na selu, a kamoli ako je žena još i zaposlena, pa kad dođe kući da bude i domaćica i da stigne da uradi sve to što je predviđeno u udruženju žena, a dosta toga može da se uradi. Evo već sam spomenula, ako žene ne urade, ako ne uradimo sami u selu to što treba da uradimo, neće nam niko uraditi, nemamo mi ni grad, ni neke službe, zato počev od uređenja sela, od čistoće, od organizacije manifestacija, od bilo čega. Tako da teško je, ali je lepo. Lepo, ja sam ispomenula na prvom našem onom druženju da ne bih nikad menjala grad za selo, sve ima svoje čari i prednosti, ali je ipak ovdje nešto i atmosfera drugačija i poznajemo se svi, navika je, vjerovatno. Ja sam i došla iz seoske sredine i tu smo sve moje žene od prvog dana, od 2008. kad smo se osnovali, sve su iste od početka pa do danas, bude tu i novih i ono što ja kažem članstvo, to je relativna stvar zato što šta znači biti član? Za mene je član svako onaj kome pomogne bar nekoliko puta, a svi su nas pomogli u bilo čemu, bar u nečemu, počevi od ove etno sobice, od kancelarije i koliko god i imamo i nemamo podršku muževa, uvek su oni tu pomagali, nađu oni momenati da priskoče nekad kad nisu ljuti, kad imaju manje svojih obaveza. Evo i ova etno soba ovdje, nismo mi to mogli uneti bez njih, tu ima teških stvari i trebalo je sve to doneti iz kuća, tako isto i uređenje kancelarije, uređenje sela, bude tu teških poslova koje zaista moraju muškarci da nam pomognu. Šta je po vašem mišljenju treba uraditi kako bi se žene dodatno ekonomski osnažile na selu? Koji vid podrške bi vama najviše značio? Pa znate kako, svi vidovi podrške su dobri, svaka edukacija, svaka materijalna pomoć, financijska pomoć, ja uvek kažem, jeste sve to lepo i sve mi to hoćemo, ali zaista bez para ne može ništa. Ne može. Evo prvo, gde god da krenu na bilo koju godišnjicu proslavu udruženja moramo da naspemo gorivo, moramo da poneseš para, da imaš za tu večeru, za provod neki tamo, ako hoćemo nešto da ofarbamo u selu, da uradimo te klupe u parku svake godine, ako ih ne zaštitimo, one će propasti za godinu, 2 dana, kiša, sunce i gotovo. Tako da finansijska pomoć je ipak najviše potrebna. Što se tiče nekih drugih stvari, sve je dobro došlo, ali mnogo truda treba, pre svega je truda, volje, snage neke da se izborimo sa svojim porodicama, da ne kažem opet grdićena sa muževima, ali zaista jeste, s njima je najveća borba oko toga koliko ćemo. Zaista žene na selu imaju dosta posla. Imaju dosta posla i obaveza i onda pogotovo koje smo i bake tu i majke i snahe, supruge, tako da dosta borbe ima. Koliko vam znači učešće u ovom projektu Jaka žena, jako selo? Mnogo mi znači. Mnogo znači zato što zaista želim da se vidi, mada kogod hoće da prizna, to se zna. To se zna, nije samo u našem selu, ja vidim gde god su ova udruženja aktivna, ima naravno i neaktivnih udruženja gde se svodi samo na ono tralala, onako i na nešto, ali nije poenta u tome. Lepo je to da žena ima ventil, da malo izađe, da se razonodi, ali ipak je lepše kad nešto materijalno se vidi onako iza, kad mi možemo da kažemo to su naše ruke uradile, to smo mi zaslužile, da taj park bude lep, da deca imaju lepo zabavište, da park koji ćete vidjeti na izvoru koji je bio jedna zapuštena rupa,
a toliko je lep, vidjet ćete, toliko je divno mesto sa jednom starom rimskom česmom, sada je tamo i mostić, dečiji mobilijar, jedna priroda prekrasna gde crkuću ptice, stvarno, mada mi imamo svuda to, ali tamo je nešto posebno. To je inače Titov park, nekad zasađeno 88 stabala, sad je mnogo manje, ali je to jedna druga priča sad, zahvaljujući projektu koje je Udruženje Žena Višnja radilo. Da je jedna od inicijativa udruženja bila i uređenje ovog prostora. Uređenje ovog Titovog parka je bila inicijativa Udruženja Žena Višnja pre, mislim, već 4 godine sada ima. Pošto je to postalo zapušteno, trava je bila visoka, drveće se posušilo i postalo je stvarno ružno, tako da je ideja bila da se to povede u neki prvobitni stadijum i prvo je trebalo okrčiti sav taj nered tu i smeće i travu i bilo je svega. Potrajalo je to, boga mi, celu godinu pa i više. Onda sledeće godine usledilo drugi deo projekta. Udruženje građana Staza zdravlja je podržalo Udruženje Žena Višnja i nastavilo je sa ovim projektom. Znači, postavljene su klupe, mobilijar, stolovi, mostić i dalje se naravno uređuje. Trava raste normalno svake godine, ali je sad to postalo jedno malo izletište i za meštane i za okolinu i jedan lep deo prirode. Naravno i dalje tu treba ulagati i osmisliti nešto novo opet, ali se zaista vidi promena i ponosni smo na ovaj deo svog rada. Šta očekujete od saradnje sa PSC centrom? Pa, očekujemo sigurno napredak u osnaživanju svog udruženja. Uvek kažem, gde god se ode nešto se nauči, nešto se čuje, tuđa iskustva, meni su uvek, sva ta iskustva su meni pozitivna, ja uvek tu nađem negde sebe i svoje udruženje, da nešto naučimo, da vidimo tuđu praksu neku, da vidim svoje greške, neke ili tuđe greške, možda se meni ne dopadne sve, ali ću reći ja bi to nešto slično tome, malo drugačije, pa ideje su uvek bitne, jer svet se menja, moramo ići u korak sa vremenom, tako da sve gde god se pojavimo, uvek je neko novo, to je, kažem, pozitivno iskustvo, jer zaista što god radim, gledam sa nekom pozitivnom energijom, drugačije i ne može. Ako mi u startu krenemo da nešto ne može, onda to zaista i ne može. Ja svima kažem, ja kad nešto naumim i tako kad nešto vidim da treba, možda ne može ove godine, možda će moći do godine, možda neće moći ovako ravno, ali će moći malo ako se nešto zaobiđe. I stvarno je tako i bilo. Stvarno se ostvare te neke želje. Tako i taj dom kulture, ja kažem sad, po jednom mora biti, ne može biti svaki put da nas ispale.